Danas smo ovde da odamo počast onima čiji su životi ugašeni tokom bezumlja NATO agresije u našoj zemlji. Kineski narod i kineski novinari bili su i u tim teškim trenucima uz nas i za to smo im beskrajno zahvalni i zato smo danas tu da im uz veliko poštovanje odamo počast. Narodna republika Kina je naš veliki prijatelj koji nam uvek pruža bezgraničnu podršku pred svim izazovima koji se nađu pred nama. Prava je privilegija imati takvog prijatelja kao što je kineski narod. Hvala vam mnogo na svemu.